Ko je tebi oličenje toga kako ti želiš da izgleda sport u Srbiji, društvo u Srbiji? Kod nas? Da. Ne možeš ovdje i seč. Ne sviđa mi se mnogo toga. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se kako to izgleda, ne sviđa mi se kako su spojene ekipe, kako su napravili, recimo, sviđa mi se KK Crvena zvezda tim. Sviđa mi se Argentinci su. Argentinci su takvi sportisti, takvi borci, takvi jer su platili sami 2004. da dođu na olimpijadu i opuvali Dream Team. To su Argentinci. Recimo u waterpolu trenutno ja tako vidim Grke. Od dva momka u Novom Beogradu. Pa to je bre ovako ruka stisnuta, on igra za klub svoj. Ne igra on džabe, ali on ga igra. Nije on došao, sad ja odradim ja posao. To je neka energija prelepa za videti u sportu.